Boljem životu, rešavanju problema mladih i njihovim idejama posvećena je buduća strategija za mlade u Pirotu. Prva je ikada za grad, a put do nje utabala je inicijativa 11 organizacija i udruženja koja deluju u oblasti omladinske politike. To je dokument koji definitivno poslednjih godina nedostaje u našem gradu, a znamo negde da su mladi resurs grada, tako da podstaknuti tim nekim aktivnostima iz ranijih perioda, mi smo želeli da imamo jedan strateški dokument koji će kasnije i služiti i za druga udruženja, ne samo za omladinska i za sam grad. Grad je prepoznao značaj inicijative. Ubrzo posle toga formirano je koordinaciono telo, potom i radna grupa u kojoj su predstavnici brojnih ustanova i organizacija. Nedavno su realizovane i prve aktivnosti sa mladima iz obrazovnih ustanova u gradu. Pravac se ne menja, da oni podstaknu vršnjake da iskažu svoje mišljenje i ideje. Sve to kroz anketiranje usmereno na nekoliko oblasti na platformi UNICEF-a Juriport. Nakon te pripremne radionice, svaki srednjoškolac je obilazio svoje odeljenje i pomoću malo pre navedene platforme smo anketirali ostale. Nevezano za anketu, izdvojila bih to da nam je rečeno da šta god želimo da ostvarimo i da realizujemo, možemo slobodno da se obratimo opštini našeg grada. Iz radne grupe pozivaju i sve ostale mlade od 15 do 30 godina da se uključe u kreiranje ovog dokumenta, a to mogu preko sajta platforme Juriport ili stranica na društvenim mrežama. To anketiranje služi da mi zapravo prikupimo informacije šta je to što mladi misle, šta je to što mladi žele. Oni moraju da shvate da su deo društva, da su deo lokalne zajednice, da mi brinemo o njima, da mi mislimo na njih, ali da bi se njihov život unapredio i poboljšao, oni moraju da kažu svoje mišljenje. Znači, nekad ćutanje nije dobar oblik komunikacije. Nekad treba nešto reći, da se tvoj glas čuje. Možda se neće to ostvariti u ovom trenutku, ali možda u nekom trenutku se stvore uslovi ili neko to prepozna. Strategijom će biti predviđene aktivnosti za period do 2028. godine. Dokument se radi u skladu sa Zakonom o planskom sistemu i Zakonom o mladima. U radnoj grupi očekuju da bude završen i usvojen do kraja godine.